I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video, kao što vidite u svom naslovu. Igram Craftman novu verziju, mislim da je 1.20, ali nebitno sada. Dakle, ljudi, opalite like, subscribe ako vam se ovaj video svidije, mi možemo da krenimo. Zašto ovako brzo žurim, jer sam tek napravio svijet. Vidite i sami da je survival mod. Napravio sam tek svijet i već imam veliki problema. Veliki problemi jesu sljedeći, da sam tražio bonus chest i nisam ga dobio. Ljudi, nisam dobio bonus chest. Ali zato imam blok koji mi ničemu ne služi. Jej. Evo ljudi. Prvo ću ja farmamo drvo, zato što je drvo najbitnija stvar. Jel? Zašto svi imamo ruci bezveznu glupost, ja ne znam. Dobro. Nafarmat ćemo ovo jedno čitavo drvo i onda ćemo ljudi najjaču stvar uradimo, a to je napravimo wood tools i to je ljudi najjača stvar, vjerujte mi. Zato što... Sad ćemo da vidimo. Imam majmuni... kako se pravi ovo? Ovako... Treba mi stikova... Nek' bude... Obud crvena, nek' sluti na radost. Mač... Ja ću samo uzeti pik, zato što... Dobro. 1, 2, pik mi sem treba, tako, dobro, imamo pik, pričam kao da sam u Britaniji, dobro, ali nebitno. Ljudi, ovo je Craftman 5 najnovija verzija Minecrafta, mislim free Minecrafta koja je izašla, tako da ni, ja je nisam igrao, kako liči meni je za sada 10. E sad ćemo ljudi, kažu da imaju neke stvari iz 1.20 verzije, pa ćemo da vidimo i tu. Dakle, ljudi, uglavnom obećava igrica za sada. Ono, liči da je real. A jeste. Isto izgleda i Cobblestone kao u pravom Minecraftu. Zdravo Čuko, kako su Čuko? Čuku ćemo da ignorišemo. Napravit ćemo stone. Bacit ćemo ovu. Ima i stvar o realistiku bacanja, što mi se sviđa. Baci ovo, ovo nam ne treba. Ne, bacat ćemo vam. Čuko, evo uzme ti ako hoćeš kocku šećera. Mada nije Čuko Čuko, ali dobro. Baci ovo ovde, organizacija počinje. Ovo ovde, baci ovo i to i to. Uzet ćemo crafting table. Za sad nam nije potrebno naš peć. I to je to ljudi, idemo. Dakle, bitna stvar koju želim da napomenim jeste da ovo treba biti verzija 1.20, samo free verzija 1.20, ki mislim na nije pravi Minecraft, a možda i liči na pravi Minecraft, ko zna. Našao sam multiplayer gdje mogu da igram, tako da možda povežem nekog pa u sljedećem videu pa budemo igrali, možda ko će. Ali, da li da ubijemo Čuku, nećemo Čuku dirati, zato što će on mene prije, pošto vidio sam čopor tamo, ne želim da se borim s čoporom. A drugo ću, evo ću pčelcu. Pčelca Maja dolazi vamo. Gdje je pčelca Maja? Želim da gledam iza sebe. Pčelca Maja će me napasti, zato što sam ju udirao med. Udirao sam med, ja. Ko još gleda pčelcu Maja, molim te. Mi idemo vam na okean. Okej, ugušću se. Više. Mamicu ti pa ljubim. Dođi da te ja roknem fino. Dođi da te roknem. Dođi. I ja, mamicu ti poljubim, tiš mene bost. Tiš mene bost. Tiš mene bost. Aha. Sad kad dođe njena frendica, sad će njena frendica da dođe, pazi ovo, šalim se. Ne doje bog. I ona će završko njena frendica. Šta je ovo, my god. Šta je ovo? Ljudi, bilo bi idealno. Okej. Istražujemo novi svijet, ljudi. Novi svijet istražujemo zato što nam se može. Evo ova ruda ovdje.
Ali ona je u prošloj sezoni došla. Evo je ovca, ali ne treba mi ova ovca. E, ti imaš bijela. Bijelac, bijelac, dolazi para bijelac, odam. Bolje imam da sam imao shares, pa... Ali nisam imao makaze, makazice nisam imao. Ajde vi mi možete dobro doći. Što vam fali, ajde da crknete. Crknete, tako, crkla ti, crkla i ti, da Bog da. Tako, crkla se tobije. Idemo dalje. Ja postajem gladan, a nema ni blizu stona. Papiga, dakle, znači da smo ovdje u džungli. Sad ćemo da naiđemo na pande, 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 pande. Gdje su mi pande? Gdje mi je panda? Hoću pandu. Okej, nećemo dole. Sad. Hrana, hrana, hrana. Može, može, može. Uvijek sam za hranu ovdje. Ne volim hranu, real life, ali dobro. Jest da brzo gladniš, a nije, ali bože moj. Možda ovdje ima tvrđavca. Ali ima dobre loot. E ako ovdje ima, ja sam onda Kolumbo. Stvarno, ako ovdje ima, ja sam Kolumbo onda. Ali stvarno... Prije ću naći Fortress ovdje. Koji ne postoji. Ajmo mi u džunglu, više volim džunglu nego onu šumu. Podsjeća me na Herobrine-a koja će spunati. Zamislite sad se spuna Herobrine. BUM! Neće. KAMEN! Skače, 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 skače. Kamen, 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 kamen. Eno i pandica, jej, nećemo vas prepitomiti. Eno sam imao, pa često bježe. Ne valjaju. Mislim da su rijetke, ali u poslednje vrijeme više nisu. Ljudi, brod, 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 brod. Uuuu, ajmo tam, ajmo tam, ajmo tam, ajmo tam. Ljudi, našli smo brod. Juhu, idemo. Ljudi. Ja sam ljudi možda i mrtav. Gdje mi je inventory? Ajde healuj se majmune. Sad mislim da mi je bilo pametnije. Opa. Da me onaj debil ne vidi. Išder. Postav crafting table. Brzo, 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 brzo. Peć, peć. Tako, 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 tako. Nemoj mi reći da će... Joj, pa nam vrat. E, sjajno. E, sjajno. Imam li ja išta resursa? Imam, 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 imam. Joj, spunat će se mobav. Joj, spunat će se mobav. Ja sam ga mrtav. Ja sam ga mrtav. Ali dobro, nema veze. Ljudi, sad odimo kreativ, ali... Tuše, spavat ćemo ovo. Ček, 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 ovako. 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 A ona nakide s ove van strane, barem da me za ovu noć ne diraju. E, nijem više ni blokova.
sad ćemo ljudi ići. Sad ćemo ljudi da idemo u istraživanje. Deep sea, znate. Ovako, ovo mi je bitnije, stavit ću ovako ovdje. A ovo će nekako bude tu. Dobro. Morat ću uzeti iz Creative Bed. Izvinite, moram. Survival, Creative, Continue, šta ćemo? Zato što ovo preopasna situacija. Hoću baš da istražim ovaj brod, ali... Samo ćemo uzeti jedan krevet. I vraćamo se odmah. Settings, Creative, Survival. Da nas ne napadaju mobovi, da možemo odmah da idemo. Da možemo odmah da idemo dole. Dakle, ljudi, prvo ćemo se nahilovati. Idemo dole. Mislim da ima nešto lijepo. Ajde, hiluj se. Da. A dej ti ga nađe sada, dolaziš. Džećeš, et. Dobro, ljudi. To je to, ljudi, za ovaj video. Ako vam se svidio i ako želite, ja opet vratim da se istražim onaj brod. Obavezno nek bude na ovom klipu 10 lajkova. Ja ne mogu. To je to, ljudi. Ćao.